avion ima 8 izlaza koji su jasno obeleženi. Kabinska posada vam pokazuje izlaze koji su najbliži vašem sedištu. Znači, dobri ljudi, dobrodošli u novi video. Nemam kod sebe aparat, imam telefon. Kao što vidite, ja se trenutno nalazim u avionu, vodim Vericu u New York. Tako da, dobrodošli u novi video, uživajte, sigurna sam da će ovo biti jedan jako zabavan video. Molim vas, još jedan put dobrodošli u novi video i ajmo, bye! Još malo bez cigara, ajde. Ja ću pušiti dok ne crknem, ako treba. Okej, okay, ove torbe u ovaj auto ne staju. Malik, are you saying that the bags will fit? I'm saying that there's no chance. If they don't fit, we can put one in the front. Yeah, that's for sure. Sve zajedno smo imale kilograma 80. Pa sa nama? 200. Ljudi! Fantastično, posljednja nam je soba, niko neće da nam njače levo i desno, u stvari samo desno. Čao sobice! Dobar dan u kući! U Njujorku terasa Verice nema. Ova soba je van vremenski neviđeno velika za njujorske sobe, da znaš. Ništa, ja ću spavam na... Gde ćeš da spavaš? Od čega imaš fobiju? Od zatvorenog, da ne mogu da se loftiram. Čekaj da vidim šta je ovo, ženo. Alcatraz. Evo, da sam ti rekla da nema kao. Mora da ima sve. Pa gde? Pa ženo nismo... A, jesi teška. Pa te zvanda da sam teška. Šta si očekivala, laganicu? Ne. A, pa onda nema. E, idi onda po kafu, cigaru i have fun. Gdje da idem po kafu, cigaru? Vera inače kaže, kada je sletela, rekla da ne sviđa mi se ova Amerika, misleći na New York. I dalje to misliš, Vera? Sada posla ovog Central Parka ne. Znači samo, aha, dobro, onda mi je samo jasno. Samo mi je to lepo. Samo ti je to lepo. Ništa više. Ništa više. Take a slumber, I dreamt of golden.
Otherwise it's a hard way. Can't forget the ladies, you know. Imagine all the people sharing all the world. Come on. You and me see, I'm a dreamer. Jel ti se sviđa? Fantazija. Fantazija? No. Ajde, samo da ne dobijemo neku salmonelu. Moram da priznam da je ova investicija u vidu hot doga od $4.5 po hot dogu bila pun pogoda. Mislila sam da ne jedem, ali realno nisi bio u Njujorku ako nisi pojio ovaj uličarski hot dog. Stigla u sobu, majka je otišla da nešto kupi, moram da se istuširam i da legnem jer sam preumorna. Tek je 4 popodne, vidjet ćemo u kom smeru će se razvijati nastavak ovog dana. Pa nije stvar da štediš sobaricu, nego zašto razvališ ovo, a pogledaj kod mene. Ja sam luda! Pa ne mogu, ja se obrćem, ne vrćem. Ali zašto lepo ne legneš i samo ubaciš noge? Pa nije ko džak, ajde. Kako bre nije ko džak, ti to mora da vodi računa kako da uvodi mi to djel. Znači, Verica je uspela da me ubedi da ustanem, a meni je malo hladno, malo me treska neka zimica, da ustanem i da izađem napolje, jer ona kaže da nije hladno, da je povedem na vašar. A sad ćete da vidite šta je vašar za nju, ajde. Ajde. Znači, u Njujorku kod Bryant Parka su ove neke Christmas šale, šege, prodavnice, ovo ono i klizalište. Razume se, moje majici je to vašar, stoga ajmo na vašar. Kako sad, gde ćemo pre, šta ćemo? U krug dok ne obiđemo. U krug dok sve ne obiđemo. Pa dobro, da ti majka kupi mesto. Ajde, ajde. Od penzije? Šta da popijem? Taylor Hot. Taylor Hot? Da. Taylor Hot. Pa kako se kaže? Mate. Taylor. Eto to. E pa ljudi, dobro jutro. Dobro jutro, ja sam spavala sasvim korektno sinoć. Budila sam se od 5, Verica je spavala dobrih 11 sati. Živjeli? Došli smo na doručak, jede se omlet i onda izlazimo malo da šetamo i da dan gubimo. Ali ono što hoću da vam kažem je u stvari, razlog zbog kojeg sam ja u Njujorku, to je jedan divan, pošto Njujork nije moja obala, to je jedan divan povod, pošto sam dobila poziv da večeras u restoranu koji se zove Cipriani na Manhattanu nastupim u sklopu jedne velike gala večeri gdje će se prikupljati novac od strane Philanthropic Serbian Association kompanije, tako da tome se onako beskreno radujem. Oko 5 mi je proba, ali pre toga idemo u šetnju i sve redom i lagano. Tako da, dobrodošli u dan broj 2. Doručak smo obavile, pošto smo smeštene na Times Square-u, koji nešto sad meni nije ludo drag, osim da dobijem epilepsiju od svih onih svetala, koje generalno ponekada i volim. Obavile smo doručak i idemo, što se kaže, na dole, prema Soho-u. Ali idemo peške, Vera je stavila kapu, ja neću kapu da ne pokvarim lokni i imamo nekih sat vremena hoda do tamo, prošlo je 15, ja sam se već umorila. To ti je od silka. Prirodno je to onaj organ, ne mogu sad da prevedem, ne znam. A kaži mi od čega hoćeš čaj pa ću da nađem. Evo kupi mi ovaj sa kamilicom. Sa kamilicom? Ovo ćeš? Ovo ću to. To, ajde. To.
Inače, ušli smo u koreansku H-Mart prodavnicu koju ja obožavam. Vera ovde ništa ne zna, ali dobro, naučit ćemo je. Ja bi sve, ja ovo volim. Ovaj banana milk. I volim, volim da mi je ono. Ovo volim. Ovo kupano si hladne. A, ajde, duva ovde mnogo. Duva? E, Michigan. Nudle, a, hoćeš, ajde, ljute. Ajde. Dobrodošla u carstvo nudli. Pogledaj. Šta si mi ponela, pevat supu? Pevat supu sam ti ponela. Čim stignemo da ti skuvam? Zbog elektrolita, ali ti meni kupi neku ljutu. Ajde, šta hoćeš, Verice? Hoću da mi se smanji stomak. Slimming fast, ja ne znam šta bi rekla Ana Petrović na ovo, ali uzmi, probaj. U najgorem slučaju možeš da dobiješ dijareju. Ajde. Super. Super. Vidi sušene ružice, kako su lepe, bože. Šta je ovo čaj od ruže? Da. I koliko od ruže. A ovo je od francuske ruže. Pa to greota bre da staviš u vodu. Ja bi ovo kupila veliko, mi je sad sve da nosim. To je keks jedan strava. Šta? Koje si ti jedno veliko drište. Ali da ti kažem, volim te ponekad kad si tako veliko drište. Nakon Korean Market Superstora, došli smo u Italiji da Vera kupi jedan pravi cappuccino. Vera, hoćeš na pijacu? A, sorry, ćeš na pijacu? Momentalno. Momentalno. Budeš li me terala i da nosim jaja i kelerabe? Nećeš da nosiš. Ovo ti je sve organic. Sve je organic. Ne priznam ja taj američki lini. Ne priznaš? Ne, pijaca iz Kragujevca, ne prskano sve sa sela i lako. Pa to ne, znači da ovo ovde ne valja. Samo valja pijaca kod babe seljanki u Kragujevcu. Tačno. Šta traže ove blede šargarepe žute? Blede šargarepe? Jel. Ova šargarepa je baš lepa i u boji. Jeste domaća, vidi se da je. Jer vidiš da je domaća? Čim ima ove reckice ovako, ima malo zemlju, to je domaća. E sad, ovo ne znam šta je, ovo je poput rotklanije. A, evo je. Ne pipaj to bre, ne prljaj se. Ovo je cveka. Je li ona organska isto, je li im veruješ? To da. To da. I ovaj koren celera i on je domaći, vidi se. Aha. Psa. Ja ne znam, ko da mi neko pravio na nekoj pijaci, na nekom... Tebe. Osnovno mogu da verujem, želim šta. To je bolest. Prema pijaci. Ne bi ga okusila. No beži bre, pa to se vidi bre zeleno bre, ženo. Zrelo. Vidi ove mrtve kruške. Mrtve kruške. Ne pipaj. Ne pipam. Ne bih ni pipala. Kamo li jela. Znači, nakon šetanja od, koliko šetamo, sat i po dva, stigli smo u Soho, idemo da ja kupim jedan ranac koji mi je neophodan za život kobajagi. I onda idemo, vodimo Veru na ručak. Ali ja ovo jelo jedem mnogo godina unazad. Kako sad ja to da preskočim? Riba ima i u Beogradu. Aha, pa makarone svuda ima, pre nego riba. Pa nema ova makarona baš svuda. O Bože, ne se čovjek, ne zdravo hraniš. Ne budeš li pojela cijelu tu ribu? Polomiću ti glavu. Pa šta ima to kad skineš sve, nema ništa. Moja pasta je sa škampima, sa lastovom, s jastogom. Znači sa škampima, buratom i jastog. Da vidimo. Aj, zašto se da ne izađu one
bubica. Majka je ostala u sobi, a ja sam izašla jer treba da krenem gde? Na probu. Nisi normalna, za stvarno preteruješ. Znači, ej, ona prosipa vodu u sred hotela, alo! Krećem u Ćiprijani. Krećem u Ćiprijani, Vera je ostala kod kuće. Ljudi, znači, ovakvu muku dugo nisam osjetila. Trenutno je ovde 21.07, a to je kući koliko? 3 ujutru i 7 minuta. Znači, duša mi moja spava. Ali zato imam štokičasti sako. Thank you. Dobro, stigli smo i nalazimo se u backstage-u. Naprimjer, ja sada samo i isključivo želim jednu malu negaziranu vodicu. Ovo možda kasnije, kao i ovo možda kasnije. Ali u suštini to bi vam bilo to. Vidjela sam tamo, ljudi su jako elegantni u to ime, u moje šljokice, isto imaju smisla. Tako da jedva čekam, užasno mi se spava, imam još nekih 40 minuta do početka. Moj band je jedna četvrtina u Njujorku, svi ostali su ostali u Srbiji zato što imali smo nekih tehničkih poteškoća. Stoga samo Mario, koji je moj američki prijatelj i je došao kao šef benda, on se trenutno sređuje. Tu su kolege iz Amerike koji idu redom ovako. Aca, vi svirate Aca šta? Bas, zatim... Nenad, coca. Nenad, vi svirate šta? Sviram gitaru. I? Marko. Marko? Ja sviram bubnjeve. Lepo, lepo. Mislim, Marko je ovako, moram da priznam, malo nenadano došao. Pošto smo imali dogovoreno jednu drugu situaciju sa jednim drugim kolegom njegovim koji je bubnjar. Ali on čovjek umeđu vremenu poludeo, više nije bubnjar, sad je žongler ili šta već, nemam pojma. Tako da nismo imali ni jednu probu, imali smo samo danas jednu tehničku probu. I bez obzira što nismo svirali zapravo ne gotovo nikada, već zaista nikada u životu, mislim ću biti jedan jako polustresan, ali sve skupa jako dobar i lep experience. Toga, ajde idemo da sviramo. Jeeej! Što ste lepi, dobro večer. Ti možeš sve, ali jedno Zore moj, da mi radiš, molim te Da ovu pesmu ne volim Da te zaboravim Elem, završili smo bende, kako vam je bilo? Fenomenalno. Jel da? Apsolutno. Meni je bilo lepo, s tim što mi je jako teško palo ovo što je kasno. Ali, ono što je jako važno je da su ljudi srećni. Sada je 12.00, ja sam svoj jet lag upravo probila. Da večeram i idem da spavam. Hvala vam, doviđenja. Ovako, hoću da kažem par stvari. Znači, želim da se organizatorima još jedan put onako... iskreno zahvalim. Bilo mi je fantastično, publika je bila predivna. U jednom trenutku sam vidjela da je skupljeno, kada su zaustavili program, negde oko 78.000 dolara. Nisam sigurna koliko je do kraja, ali rekla bih da su ispunili svoj cilj. Hvala vam što ste rešili da baš ja večeras na ovakvoj lokaciji, na ovakvo mesto nastupam i zapravo pevam za vas. Tako da, pleasure was mine. Sean me vozi hitno u hotel da malo odmorim i sutra idemo dalje. Tako da, New York, I love you. O, ljudi, dobro jutro. Znači, ja sam sinoć došla kući oko 1. Pokušala da zaspim, nije bilo šanse. Onda su neki ljudi došli u sobu do mene.
Gde su mi peškiri? Nisam ponela peškire. Šta ću da radim, idiote? Muž, svađa se muž i žena. Naravno, na englesku. Onda sam pojela tonu lubenice i ananasa. Onda sam išla u WC jedna 17 puta do 4. Onda nisam mogla opet da zaspim. Onda sam zaspala oko pola 5, 15 do 5. Probudila sam se u 8. Umeđu vremenu je Verica spavala kao zaklana. 10 sati. Pa kao, gola sam voda, duša mi spava, onesvestiću se i... Nećeš. Poručile imate, smo minestrone. Imate i boranije i pasulji. Užas. Poručile smo minestrone supicu, ali smo minestrone supa bre retka. Ovo kaže Vera, samo fali još meso i đuveče. Da budi si probala? Lepo je. Da poslušaš tvoju majku, da staviš so i bidet. Mene je sad u stvari Verice zanima kako je moguće da smo mi toliko različite. Meni je ova supa bukvalno možda horror film. Ali ovo jedem jer mi je fenomenalno. Vera se umorila, aktivirao joj se i šijatikus, bole je kukovi, koske, Vera se rasklopila, a nisam ni ja bolje. Kako ćemo mi sad, 6,5 sati ja nestam? Pa meni bi ovdje sad trebao i leba, i paradajz, i feta siri. Jedi to konuće, uvanti tu šargarepu, zavati to majku ti... Neću. Thank you so much, bye bye. Ajmo bucka u Ameriku koja ti se sviđa. Pita me Verica, jel imamo u nas sedište da možda legnemo? Bole je sve, bole stvarno, preumorne. Kažem, nema manjko normalan, ali normalan je let. Jel ti odgovara? Čekaj, kažem, ej, ustani, sela si na posteljinu. Ja vidim kako ono. Sela si na posteljinu. Čekaj, ja kako Dio. Ova vrata se zatvaraju. Aha. Molim vas za, da me ne uznemiravate. Lako znači, noć. Kuc kuruc. Se izmeri, mislim da to po mojim podošnjacima apsolutno može da se vidi. Verica je opet u avionu spavala, ja opet u avionu nisam spavala. Polako, ovdje si tu. Ajde, gospođo. Sve jedno je, ajde ući ti prvo. Moj nemir ne može da se opiše. Stigla sam kući. Srećna sam, presrećna, ali mi sada treba malo vremena da dođem sebi. Tako da, hvala što ste gledali ovaj video. Vera i Marija su u Americi. U komentarima nam napišite šta želite da vam snimamo dok smo u Americi. Ako nas, naravno, ne bude mrzilo jer smo ipak na odmoru. Tako da, I love you. Laku noć.